slavite slavu? Slavite li slavu srpsku? Imate li slavu? Kad je vaša slava? Musliman će da vam dođe ovde. Tu ćete džamiju da dolazite, kao robovi. Sram vas bilo, dece vaše. Ja bi sad skinula to što nosim i otišla odatle. Sram da vas bude, majki vaši što vas rodila. Srbin, koji si ti Srbin? Srbin je napravio tu crkvu Nemanjić da bi ti imao. Da bi ti imao leba. A šta sad imaš, ti si rob. Uništavaš rođeno. Kako vas nije sramota? A što da dođem? Da me privedeš, jel? Jel ovo slobodna zemlja? Samo ti jedi, bratac, evo i azilanti su tu. Dođe 5 minuta svačije. Sram vas bilo.